Povodom proslave Dana škole 8. septembar organizovane su brojne aktivnosti, literarni i likovni konkursi, sportska takmičenja i svečana dodela nagrada najuspešnijim učesnicima konkursa. Centralna svečanost organizovana je u Domu kulture minulog vikenda. Ovom prilikom direktorka škole Olgica Najdanović osvrnula se na realizovane programe u protekloj godini. Prethodnu školsku godinu su obeležili uspesi na takmičenjima dece, izuzetni rezultati na završnom ispitu, veliki broj aktivnosti, humanitarnih akcija, slobodnih aktivnosti, veliki broj projekata, sređivanje škole, kao što sam već napomenula, sada je kompletno, cela škola ima nov školski nameštaj. Takođe smo dobili brzi internet od 650 megabita i još mnogo toga što smo radili u toku ove godine. I ove godine, osim realizacije redovnog nastavnog plana i programa, bit će realizovani značajni projekti. Planovi za sledeću godinu, naravno, dalje poboljšanje nastave, osavremenjavanje nastave, bolji metodički pristup nastavi, takmičenja, novi projekti, već su na vidiku neki projekti koje ćemo realizovati i pre svega ono što je najvažnije da probamo da pružimo deci što sigurnije, srećnije i bezbednije djetinjstvo. Nastavljeno je i infrastrukturno opremanje škole koja je pre dve godine renovirana sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima.